U okviru priprema za predstojeću sezonu, uglavnom se sad pripremamo za boranski deo atletske sezone, koji je već početkom sledeće nedelje u jednom jakom ozbiljnom takmičarskom periodu, gde počinju prvo državno prvenstvo za mlađe juniore, koje je na programu 21. 22. januara. Posle toga nedelju dana imamo prvenstvo države za prvenstvo Srbije za starije juniore od 28. i 29. januara. Posle toga sledi državno prvenstvo za seniore od 4. i 5. februara i tako dalje. Onda sledi takmičenje u mlađim kategorijama, mlađi pioniri, stariji pioniri ili tako dalje. Mi ovde koristimo sada atletsku dvoranu, novosagrađenu, ovaj velepni objekat, ponos naše zemlje. Koristimo ovaj objekat 4 puta nedeljno, putamo iz Pančeva, jer tamo nemamo gotovo nikakve uslove za ovaj vid priprema, znači za sprint i tehničke discipline. Tu smo utorak, sreda, petak i subota, znači bit ćemo tu u narednih 6 nedelja. Ako nam vreme ne dozvoli da radimo u Pančevu, najvjerojatnije ćemo ubaciti još jedan dan nedeljno. Malo je naporno putovanje i za trenera, normalno i za takmičare, ali drugih mogućnosti nemamo. Koristimo 2 puta nedeljno teretanu Sportskog centra Mladost, ponedeljkom i četvrtkom, i otprilike to je naš ritam treninga u ovom periodu. Kažem, tu su sada i svi reprezentativci Srbije u tehničkim disciplinama koji će se pripremati za velika takmičenja, prvenstveno za prvenstvo Balkana, za Srbija Open, veliki internacionalni međunarodni miting, i za prvenstvo Evrope. Kažem, mi smo ovde na priprema, Atletski klub je ovde na priprema sa sprinterskom grupom, od koje očekujemo stvarno vredne rezultate u narednom periodu. Prvenstveno dolaze na početak kao oni koji će otvoriti dvoranska takmičenja, to su mlađi juniori. Tu imamo nekoliko kandidata za medalje: Božanić Ivan, Tasić Anđela, Mihajlov Stefan, Nikola Radovanović, i normalno štafete, i muške i ženske štafete 4 puta 200 i 4 puta 400 metara, od kojih očekujemo medalje na državnim prvenstvima. Za starije juniore su tu Tamara Polić, naš najveći favorit za medalju, i kažem, tu u senijskoj konkurenciji normalno Zoran Barektarović, koji se ovde nalaze sa reprezentacijom i priprema se za velika predstojeća takmičenja. Očekujemo posle ovog pripremnog perioda koji smo odradili i koji smo počeli 1. oktobra, i sad smo već, skoro 3 meseca u intenzivnom trenažnom procesu. Očekujemo vredne rezultate. Malo nas je, kao i što svi znamo, situaciju u gradu omeo grip i malo je odvojio naše najbolje takmičare od treninga. Svi su otprilike zakačili bar po jedno 7-8 dana leženje u krevetu, visoke temperature ili tako dalje. Međutim, moramo se vratiti brzo u trenažnom procesu, nemamo vremena za oporavak i vidjet ćemo kako će to sve na kraju da izgleda. Možemo biti zadovoljni, mada kažem, pre nego što su zakačili taj virus gripa, svi su bili mnogo spremniji nego što su sada, i kažem, sada je ovo možda priprema nedelje kada se polako svi vraćaju u fazu intenzivnog trenažnog procesa, i pretpostavljam da će sledeće nedelje biti još bolje, a kažem, na takmičenju sigurno očekujemo vredne rezultate.